Evo, odobravanje publike, dragi moji. Marija Resimić nam dolazi iz Čačka. Dama ima 31 godinu. Prva pesma u kojoj se predstavlja je Lepa Brena. Stajala sam tamo, srećna i sama, slobodna, nikome kriva ni dužna, a ona se ljubila sa tobom i ne znam zašto činila se tužna. I čega sam bila tako željna, ni sada ne vidim. Pa počet na tebi, da joj zavidim. Znala sam o tebi, znala se, hvala ti na grudi ledene. Tamo samo kamen kuca, tu gde ljubiš koža kuca. Znala sve i na sve pristala, samo jednom sam zablistala. Nije ljubav sve što vidiš, zato pazi kome zaviš. Imamo 1, 2, 3, 2 da, 3 da, 3 ne. Interesantna situacija, 3 da, 3 ne. Marija ima energiju, vidite kako publika reaguje na nju, mislim. Ima iskustvo što se tiče ponašanja na sceni i to sve. To su i drugi atributi, tamo gde si ti. Šta će mi ovo jutro na pragu, zašto da živim za novi dan? Ne vidim puta i gubim nadu, bez tebe samo za tu znam. Tamo gde si ti, tamo stanuje mi duša, ranjena duša, želja ljubavi. Tamo gde si ti, tamo stanuje mi duša i sve je moje. Tamo gde si ti, tamo gde si ti, tamo stanuje mi duša, ranjena duša, želja ljubavi. Tamo gde si ti, tamo stanuje mi duša i sve je moje. Tamo gde si ti. Pe, da, jedno ne. Sada je promenio. Šaolić konvertirao u Stojkovića. Gore ili dole? Ili je to to? Ako je to to, kao što gospodin Bosanac kaže, onda su tu 5 da i 1 ne. Dobro. U isto vreme su promenili mišljenje oba člana žirija i to je dozvoljeno. I ovo je konačna odluka. E sad, vidjet ćemo šta će biti u narednom momentu. Kad produkcijski žiri kaže svoje mišljenje. Zdravo, Marija. Ja ti kažem, ovde je produkcija. Jesi dobro? Dobro sam. Dobro sam. Ajde, prošlite malo ovim krugom, molim te. Dobro, da se vratiš na mesto. Hoćemo sad opet da glasamo? Ne, samo polako, polako. Bosanac, imaš problem neki? Nemam. Dobro, drago mi. Izvoli. Pa ja ću promeniti odluku samo zato što nismo odavno čuli pjesmu Zorice Brunclik u ovom takmičenju. I evo, pozdravljamo Zoricu Brunclik. Hvala puno. Ali si se izvadio. Svaka čast. Ja također volim ovu pesmu Zoričinu, zaista. Mnogo je lepa. I sad ovdje imamo 6 da. Šta ti kažeš, Marija? Pa kaži nešto da te čujemo kako pričaš. Ili nam objasni što se smeješ. Da se i mi smejemo s tobom. Pa zato što imam tremu. Imaš tremu? Ne, onda najbolje da se smejem. Ova Marija Maco, ne ti. Ti treba da se smeješ. Saša pita nju, a ti pitaš mene. Ja gledam sad u te. Snežana nije na času trenutno. Sad nećemo da odgovaramo ni ti ni ja. Nisam na ovom času prisutna. Dobro, ajmo sada da krenemo recimo od... Ja bih krenuo od Šabana. Ovo mi je sada interesantno. Ali pre nek što Šaban krene, jedan aplauz, molim vas, podrške sad. To je sad... Skloni kosu sa čela, kolega. Ja sam sve navio da Šaban podigne tu taj zid, čisto da žiri malo gleda, Pa onda posle promenite odluku ako hoćete, ako nećete ne morate, imate prava u drugoj pesmi da radite šta hoćete. Nemoj navoditi žiri na zlo. Ne navodim, sad je gotovo, pa ne, sad je gotovo. Ja mu nijednim migom nisam pokazao da li treba da glasa ili ne. E, kume, sad da vidimo. Jel to, vi rekao ste se zove Marija, jel? Marija. Da. Maro dušo. To ja sad trebam i tebi i moje Marijo. Tako da mislim da je to bilo sasvim pristojno. Nije nešto strašno, ali vidi se da može, ti lepo izgledaš. Zub. Ne bi ja da dužim. Zub. Pa ja mislim da Grand Zvezdama nedostaje malo lepši pol. I mislim da ti izgledaš vrlo pristojno. Lepa si. Pevanje se uvek da popraviti malo. I odabir pesama. To je meni okej. Sve najbolje. Ana Pekuta. Po meni si atraktivna. Ja sam ovdje navijala za bosanac. Jer sam i ja pritisnula na kraju da, umjesto ne. Vrlo si atraktivna. Može još na pevanju da se radi. A što reče neko, nedostaju nam devojke i ja navijam svim srcem za devojke. Ajde, Sanja, ustani, molim te, malo i zapjeva i ti, pošto nam nedostaju devojke lepe, ja mislim da si ti u finalu odmah. A na tome se da poraditi, jel' tako? Tako je. Ali ne bih vam se ja mešala u branšu. Hvala. Kad bude manjkalo muškaraca, ja ću zvati Ivicu da se on prijavi. Dobro, bosanac. Ti rekao si. Ja sam rekao glavni razlog, a sve ostalo bilo bi... Suvišno. Marija? Ja mislim da su ovaj put Jelena nas ove čike šutirale da mi sisnemo da. Ja nemam pojma zašto sam ja dala da, ali to je neka magija. Mislim da nas ovde nečim ozbiljno, neću reći drogiraju, ali truju nas nečim, nekim... Ali ja imam rešenje za ovu devojku, ovu lepu devojku sa lepim nogicama. Nađi ga, molim. Imam, Saša. To su čarobne smokve iz Šabanove bašte. I svako ko ima potencijala kao Marija na sceni, ako uzme ovu jednu smokvu, pošto je Šaban to meni doneo da ja jedem da bi pevala što bolje. Da ona dođe da uzme smokvu. Da li bi ti želela jednu smokvu i Šabanove bašte? To je specijalni eliksir, posle ovoga ćeš pevati kao... Priđi Marija, priđi slobodno. Znači, želim što peva, moram i da šetam. Tako je. I da pojedeš tu smokvu. Šabane, evo izvajaj. Pa predsednik je, pa mi njegova bašta, majte bogati. Možeš i za njega da dođeš slobodno. Dobro. Hvala lepo. Ej, Šabane... Pazi, ako ti ta smokva ne pomogne, ja mislim da više ne. Ništa ti pomoći nema. Marija Resimić, 31 godina iz Čačka. Hvala puno, prošla si. Vidit ćemo se na kraju emisije. Hvala. Prijetno. Hvala tebi.